Kuvajte zajedno, kuvajte svoju porodicu. Pravite sarmu, to je neviđeno zezanje u kući, brate. Evo vidite. A dobro vam i ne ide. Hoćeš gumicu? Ovaj put u sarmu ćemo da dodamo kolenice. Ko ne zna šta je gronik, gronik je obraz od svinje. I onaj podbradak. Ovo ću sitno da iseckam zato što ću ovo zajedno sa mesom i lukom da propržim za fil. Nažalost, danas ide sirotinjska verzija, bez suvišljiva. Sve ovo što vam se na početku zalepilo, ako vam se nešto zalepilo za dno, ovi sokovi od luka će to sve lepo da odlepe, da skinu. I zašto je lakše otići kod babe na sarmu nego uzeti i napraviti? Zato što traje. Znači, to ceo dan ima da se igraš sa sarmom. Koliko bre ima ovde pirinča, evo? Si sigurna da ovo sve treba? Neću da stežem suviše, ili će ovaj pirinač da nabubri. Ura. Sarma ne bi trebala da se raspadne, tako da možete i da se dobacujete sa sarmom. Možete da žonglirate sa sarmama, ali nije to tako važno. Važno je da je sarma. Niko nije rekao ja neću da jedem ovu sarmu, nije lepo motana. Koliko je ovo veselo sve. Što ne pravite sarmu? Zabava ne prestaje. Dobro. Znam, sa čistom rukom me maziš, ali ne vredi. Polako nalivajte da ne prskate oko ko ja. Da. Poklopili smo, čekamo da baci ključ i nadamo se da ga neće izbaciti napolje, pošto smo ovo nagazili muški. Šta želiš? Pa da se skloniš iz tanjira, je. Ja. Svako dobro. Ćao, vidimo se.